Nakon Slovenije i Hrvatske, talas visokog vodostaja iz regiona stigao je i u Srbiju. Vodostaj Dunava narednih dana bit će u porastu, ali nema opasnosti od poplava, kažu u Vodama Vojvodine. Slede nam još dva dana otprilike porasta na mernom mestu Bezdana, jel, na granici. Kod Novog Sada isto tako, za 3 do 4 dana će to vrhuniti, bit će dostignut taj neki pik talasa. On bi trebao da bude do 1 metra u odnosu na ovaj koji je otprilike za 1,5 metra viši od 5. augusta, 4. 5. augusta, kada je i počeo porast. Tako da isto mislim da ćemo se približiti granici redovne odbrane, ali da nećemo ući u redovnu odbranu. Stabilnu situaciju na rekama u Vojvodini dugujemo nižem vodostaju u prethodnom periodu, zahvaljujući čemu su reke spremno dočekale veću količinu vode iz regiona. Sava je u gornjem toku već počela da opada, u srednjem toku je, kako mi kažemo, u stagnaciji, znači otprilike ili vrlo malo raste ili vrlo malo opada, znači ušla je na teritoriju Srbije, odnosno prešla je granicu. Imamo na prvoj mernoj stanici Jamena imamo porast negde oko 2,5 metra. Do sada kod Šapca, recimo, gde obično bude prvo proglašena odbrana, pošto su nam tamo objekti nešto niži, tamo je porast bio oko 1 metra i otprilike to će se na tome i završiti. Merna mesta u Evropi pokazuju da će u narednom periodu vodostaj biti u padu, a stabilizaciji će dodatno pogodovati period bez padavina koji najavljuju meteorolozi.